A sada prelazimo i na 3 glavne nagrade. To je dakle ono što smo već 2 meseca čekali. A treću nagradu po glasovima radio slušalaca, publike i televizijskih gledalaca dobila je Maja Nikolić. Statuetu će uručiti moja obožavana koleginica Ksenija Mijatović. Evo i Maja, još jedan aplauz, molim vas. Kao dobitnici treće nagrade, Maji sleduje i ček u iznosu od 1000 € koji će uručiti Branislav Mihajlović, direktor kompanije Resor iz Niša, koja je i sponzor nagrade. Još jednom čestitke, bila je to Maja Nikolić. Hvala najlepše. Ja bih da se zahvalim svima vama i da se zahvalim Leontini koja je bila kompletan autor večeras, moje pesme, da se zahvalim mom menadžeru Saletu Mirkoviću i Beotonu koji stoje iza mene i da se zahvalim mom sinu Lazaru i suprugu koji ga čuva pored malih ekrana jer se rodio 15 dana ranije na vreme da ja mogu da nastupam na festivalu. Hvala vam najlepše i voli vas Maja. Hvala. Druga nagrada radijskog